Grad Pirot je prihvatio inicijativu Ženske mreže Srbije da danas bude domaćin ovog prvog sastanka, čiji je cilj upoznavanje sa radom naših udruženja na teritoriji naše lokalne samouprave, ali ne samo udruženja, nego i organizacija i pojedinaca i žene koje su preduzetnici, koje vode svoj biznis, tako da šarolika je struktura. Ja sam negde kao domaćica imala obavezu da okupim predstavnike udruženja, da pozovem ove žene, tako da nas ima popriličan broj i sastanak će biti u maloj sali. Ja mislim da ovo jeste dobra ideja i da negde ta krovna organizacija, što jeste cilj Ženske mreže Srbije, treba da postoji da bi se olakšao rad. Naravno, tek je početak, vidjet ćemo koliko su naše udruženja, koliko su naše žene zainteresovane da pristupe ženskoj mreži. Ono što mogu da kažem, to je da ja smatram da će od ovoga biti obostrane ne koristi, dobiti svakako, jer znam kako naša udruženja rade i samo ću pomenuti da je saradnja grada Pirota sa udruženjima, nevladinim sektorom, izuzetno dobra, da smo mi partneri bili i sada smo u mnogim projektima i da smo uvek podrška jedni drugima. Pomenuću projekte koje smo zajedno realizovali, lokalni akcioni plan javnog zdravlja smo uradili u saradnji sa udruženjem Pirgos, zatim pri izradi lokalnog akcionog plana za rodnu ravnopravnost takođe smo sarađivali sa našim udruženjima žena. Pomenuću i Romaktet, to je projekat od 2021. godine, čiji je nosilac udruženja Ternipe i koji je za cilj imao i uskoro ćemo prisustvovati, jel tako, otvaranju i bit ćemo svedoci realizacije ovog cilja, to je otvaranje Romskog kulturnog centra. Znači, što se tiče Pirota i naše saradnje gradske uprave, naših institucija, saradnja sa svim udruženjima je odlična, uvek može biti bolja. Ako ova ideja može da pomogne da radimo bolje, više, za dobrobit cele naše zajednice, onda je to svakako nešto što je dobro i zaslužuje pažnju.